Ani si na brdu, Dana. Dana si dole spustila, tam, Stefani, spusti ga na zemlju. A, čujem, da to zuži, huren. Dug je dan, dug je dan. Da, da. E, brdo je tu, ono se nikad ne ostavlja. Imate, šta će biti s brdom? Brdo je propalo, usamljeno. Neće. A dobra je tvoja slika tu na brdu, tako da, kad ti uvijek nisi. Uvijek sam ja na brdu. Eno ga, moramo se dignuti. Ko? Veliki brat. Gdje ga vidiš? Tam. Jel? Šta kaže? Upoznala sam ga. Jesi? Mm. Šta kaže? Ništa. Kaže da nemoj žećeškanja i da se moraš dignuti, da moraš biti aktivniji, da moraš nešto raditi, osim treninga. Čekaj, da mi se mora dignuti ili... Ne da ti se mora. I da mora nešto raditi. Da mi se može i to. Viš, ni to nije loš. Da. Da. Boli si kad ti je dignut. Ujutro najbolje da tamo. Šta ti ujutro, ste svi u stand up, ono da gledaj, svima skini samo pokrivač, to ću napraviti. To ću napraviti sutra ujutro, moram se prva digni i svima skini pokrivač. Ti da zigneš prva ujutro. Da imam Ujakovića kakav je kakav. Joj. Pa on bi rekao, neka.